stani opet, ali ako kažeš da zovem policiju, sad čekaj da dođu. A čekaj, ko je taj direktor? Koji je to direktor? Dobro, ja sam doveo invalida. Ne, ovo nema veze s invalidom. Znači, ja sam doveo invalida od 80 godina koji ima invalidsku karticu. Ja imam prvenstvo svuda, a ne jedan direktor gasa da dođe mene da izbacuje. Slušaj bre. Evo preko ovde 2 mesta. Da, ali koji je taj direktor gasa? Nema veze, a kako se on zove? Pa što ja tebi da kažeš kako se on zove? A čekaj, sad ste me izbacili, pretili da ćete zvati, derali ste se tu. Mi to platimo s razlogom. Pa dobro, ali kako se zove direktor gasa? Vi ste mi pretili... Imaš na internetu pa ukucam. A ne, ali kako se on zove direktor, taj što mi je sad pretio da će zvati policiju? Kako se zove? Ja sam zvao Pavka. Da, ali kako se zove direktor policije? A ja mislim da imaš, ukucaš nešto. A neću na internetu. A neću ja tebi da govorim njegovo ime. A čekaj, pa zašto mi pretite onda? Ja ne Vi ste kao direktori gasa. Moje posao da zovem. Ja sam doveo invalida, vidite karticu. Pa pogledaj karticu. Kartica? Da, invalidska. I vi terate invalida. Ja nikad nisam stao na mesto invalida. Tako je, i vi terate invalida da bi direktor gasa došao i stao na mesto invalida ženu... Ali to je njegovo radno mjesto. Radno mesto mu je parking. Parking? Pa ljudi, šta vam je, jeste vi normalni? Ma šta vi pričate? A kako će da uđe? Čoveče, terate invalida da bi ušao direktor gasa. Pa ljudi, jeste vi normalni? Vidiš koliko je prazan parking za invalide? Čoveče, terate invalida da dođe direktor gasa. O čemu vi pričate? Kakav direktor gasa?